Danas je održana 19. sednica Skupštine opštine Babušnica, na kojoj su odbornici razmatrali 10 tačaka dnevnog reda. Između ostalog, odbornici su usvojili predlog odluke o izmeni i dopuni odluke o budžetu opštine Babušnica za 2017. godinu, kao i predlog odluke o budžetu opštine Babušnica za 2018. godinu. Takođe, usvojen je i devetomesečni izveštaj o izvršenju budžeta opštine Babušnica za period od 1.1.2017. do 30.9.2017. godine. Na današnjoj sednici na mesto direktora Doma kulture Babušnica izabrana je Valentina Nikolić Radivojev, akademski slikar, koja je u prethodne 4 godine obavljala ovu funkciju. Imali smo danas priliku da čujemo da je gospodin predsednik opštine Dragan Vidanović podneo ostavku, da je njegova ostavka na mestu predsednika Skupštine konstatovana na Skupštini opštine i on praktično od danas više nije predsednik opštine. Takođe bi prokomentarisao da smo danas, možda to je nekome promaklo jer je isto bilo bez rasprave, smo imenovali direktora Doma kulture, Valentinu Nikolić Radivojev. Ja koristim ovu priliku da gospođi Radivojev čestitam na imenovanju i da joj poželim uspešan rad u mandatnom periodu u naredne 4 godine. Za mene je vest i rebalans budžeta i za mene je vest takođe i usvajanje budžeta za 2018. godinu. Vi ste videli da je praktično bez rasprave su usvojeni rebalans budžeta. Prvenstveno, rebalans budžeta je urađen da bi neke naše ustanove mogle da funkcionišu do kraja i da bi naši građani neke prinadležnosti koje treba da dobiju mogli da dobiju. Na početku današnje sednice, na predlog Zorana Ignjatovića, šefa odborničke grupe SNS, 6. tačka dnevnog reda, izbor direktora Centra za socijalni rad, povučena je sa dnevnog reda zbog dodatnih konsultacija. Nakon prihvatanja ostavke Dragana Vidanovića, dosadašnjeg predsednika opštine Babušnica, Dejan Lazarević, predsednik Skupštine opštine Babušnica, je na inicijativu 2/3 odbornika Skupštine opštine Babušnica zakazao za 16 sati novu sednicu, na kojoj će biti izabran novi predsednik opštine, njegov zamenik i članovi opštinskog veća. O novim imenima opštinskog rukovodstva Babušnice govorit ćemo u našim narednim informativnim emisijama dana.